Poštovani gledaoci, nalazimo se u kabinetu gradonačelnika Valjeva. Razgovaramo sa Mihajlom Milutinovićem, zamjenikom predsjednika Skupštine grada. Dobar dan. Dobar dan. Da li možete da nam kažete kako funkcioniše gradska vlast u Valjevu? Gradska vlast funkcioniše fantastično. Ja to mogu slobodno reći i zaista mislim da ne preterujem. Prvo mi imamo jednu vrlo konfornu skupštinsku većinu, tako da negde oko 45 odbornika, tako da mi možemo lagano da radimo u jednom dobrom ritmu, ali naše skupštine nisu ni malo naivne, one traju i nekad i desetak sati. Na kraju ljudi koji su sa vama, oni prenose te skupštine pa znaju kako sve to izgleda. Međutim, mi smo u zadnjih, da kažem, 9 mjeseci napravili korenite promjene, pre svega u organizaciji i funkcionisanju gradske vlasti. Mi smo jedini grad, ja mislim, u Srbiji koji ima jednu upravu. Koliko mi je poznato, Čačak ima nekih 10, 11, Užice, 5 uprava i tu imate, ulazite u jednu zamku da dolazi do preplitanja nadležnosti i po horizontali i po vertikali. Da i oni koji su najupućeniji ne znaju ko je zašto zadužen. I onda tu ima bespotrebnih papira, lutanja papira i tako dalje i tako dalje. Mi smo to sveli na jednu upravu, gradonačelnik je dosta, da kažem, uslovno rečeno zategao pitanje odgovornosti. Potpuno je afirmisao i na svetla dana izveo internog revizora i ta služba je dobila onaj format koji je davno trebala da ima. U ovom trenutku ni našim, ni direktnim, ni indirektnim budžetskim korisnicima nije svejedno kada će doći taj interni revizor. Međutim, oni ljudi rade svoj posao u interesu svih nas jer njihovo preventivno delovanje će sprečiti kada da dođe do bilo kakve nezakonitosti, a i kasnije kada dođe kontrole, svi smo mnogo konforni, jer znamo da smo radili onako kako treba. Znači, u skladu sa procedurama i zakonom. Da, kada je zadnji put revizorska služba bila tu, da li je imala neke problema? Imali smo, mi smo imali veli, pa paste ovdje, ne bih se želila pričam, bilo je tu prošle godine nemilih događaja, bilo je određenih hapšenja, i onda je gradonačelnik potpuno okrenuo list, postavio nova pravila ponašanja i od tada smo krenuli zaista u jednu žestoku ekspanziju, jednim ritmom, on to vodi znalački čvrstom rukom, onako roditeljski, nekad i pomaže, a Boga mi nekad i lupio sto, tako treba da bude. Tako da mogu zaista se pohvaliti da je jako dobro, mnogo projekata imamo, veliko razumevanje vlade Republike Srbije imamo, nama je u jednom mjesecu došla i premijerka, došla je jedna zamjenica, došao je resorni ministar prosvete i ono što je on rekao, prošle nedelje, u stvari, ove nedelje, pardon, utorak je bio u Valjevu poseti, pogledaju naše škole, 3-4 velike stvari smo već dogovorili da ćemo na tragu politike našeg predsjednika Vučića one školske kapacitete koji su neiskorišteni pretvoriti u obdanište i tu ćemo jednu celu školu pretvoriti. Mi imamo najbolji centar za vantelesno oplodnju, slobodno mogu reći, u Srbiji. Izdvajamo mnogo iz budžeta, preko 5% za tu socijalnu zaštitu. Znači, mi imamo jedan integralni sistem. Svako treće četvrto dete ne plaćaju obdanište, tako da smo mi napravili čitav set mera u cilju afirmacije populacione politike. Koje su to javne nabavke koje su aktualne, koje su sprovedene, koje su planirane? Jedna stvar, javne nabavke, to je bio veliki problem. I gradonačelnik je angažovao mene kao predsjednika njegove komisije koju je on formirao, koja će pratiti rad javnih nabavki. I te nemile stvari koje su se desile prošle godine dovele su do toga da smo, kako ja kažem, imali praznu kancelariju, nismo imali ljude i uspjeli smo tu službu da oformimo, da je podignemo na jedan zavidan nivo i mi nemamo za ovih 9 mjeseci ni jednu jedinu žalbu, što morate priznati da je malo prosto i neverovatno, ali to su činjenice. Dogovorili smo se kako da radimo, da striktno poštujemo zakon, da dobro planiramo, dobru koordinaciju imamo sa drugim službama i to ide. Pa mi ćemo samo u nedelju dana podići za 2 milijarde. Koncesioni akt o lokalnom prevozu koji je 1 milijardu i bit će projekat za gradsku bolnicu koji je procenjena vrednost oko 50 milijuna 400 plus PDV, ali kasnije u realizaciji to će biti preko 1 milijardu i to dobijemo iz kancelarije za javno ulaganje. Da li imaju još neka sredstva iz te kancelarije? Kako ne, kako da ne. Oni smo već opredelili, bili oko 1 milijun evra za sanaciju klizišta u ulici Ive Andrića u Valjevu i za izgrađenog kraka kanalizacije na Divčibaru. Ono na čemu se posebno insistira i gde gradonačelnik napravio potpuno zaokret, to je afirmacija Divčibara i stavljanje apsolutno u fokus i srpske javnosti i grada Valjeva.
Pa da kažemo, gradonačelnik je to krenuo pre godinu dana i investitori su prepoznali te njegove napore i ideje. Imamo kamp našeg proslavljenog reprezentativca Miloša Teodosića, koji je negde oko 7-8 miliona vrednosti, to je predračunska vrednost. Pančevačko odmaralište radi Zrenjanin, rade hotel, puno hotela, negde oko 3 hotela, 4 godišnje se sad gradi na Divčibarama, što morate priznati da je ogroman bum, ako znamo da godinama nije ništa rađeno. Uloženo je puno u putnu infrastrukturu, ulažemo u opremu, ćemo uložiti za prečišćavanje otpadnih voda. Kancelarija za javna ulaganja takođe finansira i finansiraće izgradnju cevovoda od više namenskog sistema Brane Stuborovni do Valjeva, to je negde 4,5 miliona, tačnije do brda Oštrihovac, Mionica će dobiti 1,5 miliona. 120-130 miliona rekonstrukcija puta od Valjeva ka Divčibara, 8 km prolazi kroz teritoriju grada Valjeva, 12 je opština Mionica. Od evropske delegacije smo dobili preko 4 miliona za regulaciju Kolubare i premijerka kada je bila u poseti Valjevu, nju je to posebno interesovalo jer znamo kakve su katastrofalne poplave zadesile Valjevo. I Valjevo će biti jedini grad koji će u dužini od 5 km, znači celom dužinom, imati apsolutno uređeno korito i regulisane vodotokove. To je samo jedan delić. Ulaže se u obdaništa, ulaže se puno u putnu infrastrukturu. Iz sopstvenih sredstava smo odvojili negde oko 186 miliona za kupovinu industrijske zone. Da bi privukli. Stvorili smo sve one preduslove koje grad treba. U vodosnabdevanje, samo u ovoj godini će opredeljeno 130 miliona i rebalansom će još negde oko 10 miliona biti. Uradit ćemo preko 20 km cevovoda lokalnih. Jer u ovom trenutku na selu veći je problem vode nego asfalt. Da, sad sam htjela da vas pitam vezano za seoska područje, za seoske mesne zajednice. Evo, za seoske mesne zajednice bit će urađeni vodovodi, znači za Stubo i Rovne, to je u samoj okolini, znači hidroakumulacije, u stvari na njihovom području se to nalazi, a to su bezvodna područja, ide se projektovanje do Bačevaca, kompletno, mi imamo masu projekata i mi samo čekamo i apliciramo i dobijamo ogromna sredstva iz Republike, iz evropskih fondova. Tako da to ide jednom dinamikom, da, bit će Divci, Klanica, Loznica, Veselinovac i tako dalje. I cevod koji će snabdevati 4 opštine Kolubarskog okruga plus opštinu Lazarevac. I ministarka potpredsednice vlade Zorana Mihajlović, kada je došla u Valjevo, obećala je da će se obezbediti sredstva za projektovanje. Cevovoda nastavlja se od Mionice do Ljiga, ide se ka Ubu i ide krak Lajkovac-Lazarevac. Lazarevac je bogat grad, ali nažalost vrlo lošu vodu ima i zbog toga ljudi imaju godinama tamo i zdravstvene probleme. Da li znači da će to Valjevo moći da naplaćuje na neki način? Pa normalno da će naplaćivati, vlast ima troškove, kako neće imati, i mi računamo da će kroz transfere izdobiti, to biti značajna stavka u buduće u budžetu grada Valjeva. To je investicija negdje oko 100 miliona dolara, dovedena tehnološki na najviši nivo i svi naši gosti kada dođu bili su iz Evropske investicijne banke, zaista ostaju impresionirani kako to izgleda i kompetencijom ljudi koji vode to. Šta je sa rekonstrukcijama gradskih ulica? Je li tu ima neki? Rekonstrukcije gradskih ulica, mi očekujemo da ćemo na kraju mandata, prvog mandata, sve ulice u prvoj zoni kompletno rekonstruisati. U toku je, dali smo da se objavi tender, komisija je pustila, znači, nabavku za projektovanje jedne od centralnih gradskih ulica, možda i najfrekventnije ulice Vuka Karadžića. Zatim idemo na rekonstrukciju gradskog trga Nušića. I mi mislimo da ćemo do kraja ovog mandata sve ulice u prvoj zoni apsolutno rekonstruisati. Ne idemo kao ranije ono asfaltiranje pa dođe. Ne. Idemo u kompletnu rekonstrukciju pre svega vodovodne mreže. Jer svi smo svedoci, uradi se ulica, pukne cev, pa je kopamane. To je jednostavno s takvom praksom smo raskrstili, idemo onako kako treba, poštujemo nauku, poštujemo doktrinu i to već daje rezultate. Svi znamo da autoput će proći u blizini Valjeva. Ne, ne, ima krak M4, M11, to je već dogovoreno, ugovoreno je projektovanje, ja mislim da će CIP, da je već to dogovoreno sa vladom, imate neki član 7 zakona o javnim nabavkama gdje se može poveriti i koliko sam ja informisan, ovo prihvatite uslovno, mislim da CIP treba da radi taj projekat i mi ćemo imati, znači,
A možda za 2-2,5 godine mi ćemo ovaj krak, to će biti Schnell Strasse, takozvana brza saobraćajnica, po dve saobraćajne trake, bez zaustavne, spojiti se na koridor M11 i onda će Valjevo biti kompletno vezano i prema Crnoj Gori, i Beogradu, i Vojvodini. Šta to znači za jedan grad? Pa to za jedan grad znači mnogo. Pazite ovako, investitor svaki kad vam dođe, on prvo pita imate li autoput i koliko su brze saobraćajnice. 21. vek je vek kada želite da ubrzate maksimalno protok roba, informacija i ljudi. I jednostavno, to je uslov svih uslova. Je li imate nešto da iskomentarišete vezano za spekulacije koje su ovih dana išle Valjevom? Pa pazite, ljudi su nekompetentni. Oni, samo neka udruženja, već nije ni važno kakva se, zaista ne želim ništa ni da preuveličujem, ne želim ništa ni da minimalizujem. Kažu, ne znamo šta ćemo, da li će biti Mic, da li će Tic biti tog dana ministar koga smo mi doveli, koji je došao, i kad vam ministar prosvete dođe u junu mesecu. E, onda znajte da uživate veliki autoritet u Republici. Kada mu za par dana počinju prijemni ispiti, a njegov je minut jako, jako veliki. Ako on jedan dan odvoji za Valjevo, i ako on, mislim, bilo je tu mnogo ljudi prisutni, kaže da Valjevo ima jedan od najboljih sistema obrazovanja, među najkompetentnijim profesorima, direktorima i opremljenim školama, to je za nas veliki posticaj. Da znamo da smo na dobrom putu, idemo. E, onda neko piše šta će da radi. Pa čovjek je rekao decidno, 6. stara škola, bit će obdanište. Taj Tic, Mic, kako je već, kreće od tehničke škole, koliko bude potrebe, mi ćemo ga širiti, jasno. Čak i jedan centar za edukaciju, kod one koji nisu eksterno prošli, treba da podignu nivo prosvetne radnice znanja, i to će biti u Kolubarskom okrugu stacionirano. Nama je ostalo da mi u ovoj nedelji i u idućoj obavestimo ministarstvo svim slobodnim kapacitetima koje imamo u školama. A neko izađe, drži konferenciju štampu i kaže šta će biti. A taj dan ministar kaže, jasno, sve dileme razrešava. E, mi nismo ništa lomili preko kolena, gradonačelnik želi da se striktno drži propisa, imamo jasnu agendu, idemo strahovitom brzinom, i naš budžet, budžet grada Valjeva, je jedan od najboljih u Republici, mi smo u kategoriji 3A. Znate šta, naši dnevni depoziti su visoki, znači ne znamo potrošimo pare, nego smo vrlo odgovorni, jer ne sme da se desi da bilo koji naš korisnik ostane i dan bez novca. Dalje, naša kreditna zaduženost je na 1,86%, pa to nema nigde. Mi tu evropski radimo. Znate, ukupno, kad vi imate na budžet 3,5 milijarda, 1,86%, mi to ujutru možemo da otplatimo, ali ne želimo. Mi kod banaka imamo uslove, verujte, oko 1,12%. Za zaduženje. To su evropski uslovi. To nam banke nude i OTP, nikakva tajna. Sa svima to možemo da postignemo. Ali zato što smo solventni. Da nismo solventni, s nama ne bi niko razgovarao. Razgovarao bi kao što se razgovara s dužnicima, znate. Pa morate da uzimate tamo od nekih razvojnih banaka, zapadnoevropskih, pa vam oni onda diktiraju ko će biti izvođač, ko će biti podizvođač, koju ćete opremu uzeti. To ulazite u nervovlasnički odnos. E, mi imamo tu komfornu poziciju da apsolutno smo solventni, da veliki ugled uživamo i u vladi Srbije, jer, pazite ovako, Putevi Srbije su radili neke 4 saobraćajnice koje imaju, da kažemo, regionalni karakter, recimo ulica Dušanova koja povezuje Bajinu Baštu, pa ide dalje za Bosnu, ulica Dušanova i tako dalje. Njihovo je bilo zamena kolovoznog zastora. Oni su to uradili krajem prošle godine. Mi smo ove godine uradili trotoare i višnjaka, rekonstrukciju ulične rasvete. Ono što je bila naša obaveza, kada oni vide da smo mi kao partner odgovorni, da mi sve svoje obaveze završavamo i izvršavamo apsolutno kako treba po najvišim standardima, mi se s tim automatski kandidujemo za nov posao. Jer svako hoće pouzdanog partnera. E, to je to. Još jedno moram istaći da se Kancelarijom za javno ulaganje, fantastična saradnja, aplicirali smo Dom zdravlja milion, govorimo o evrima, takođe zubno odjeljenje poliklinike, takođe milion. I mi, ako se sve to, a nema razloga, ne desi i nespakuje, u naredne 2 godine imat ćemo zdravstveni sistem, imat ćemo infrastrukturu koja će biti na nivou, pa da kažemo, srednje razvijenih zemalja. Nećemo se ni pred kim zastidjeti i to se gure bolje. Negde sam pročitala da je u toku projekat Valjevo zdrav grad. Da, to je. Pa vidite, Valjevo imao jedan problem, kao što recimo ima Užice, problem aerozagađenja u zimskim mesecima. Mi smo taj problem prepoznali i gradonačelnik je formirao tim gde je angažao vrhunske stručnjake, uključujući i profesora doktora Paju Momčilova. I oni rade jednu strategiju.
to je, znači, jedan integralni sistem. Ja zaista nisam u taj projekat uključen. Informisan sam, ali nisam uključen. Ali, tu ide od izgradnje biciklističkih staza. Mi ćemo sigurno 10 km u naredne 2 godine uraditi biciklističkih staza, sada nemamo metre. Znači, vidite, s tim smanjujete aerozagađenje i ljudi koji izvoze, postiče jedan zdrav, nov način života, afirmišemo. Imali smo prvi put polumaraton koji je fantastično prošao. Organizovan, ja slobodno kažem, do perfekcije. Znači, setom mera, stimulacijom kod gašenja individualnih ložišta, kompletnom toplifikacijom, mi imamo sad još rezervi 40%, treba mi težati neke, možda 30 megavata, da na gradsku toplanu priključimo još korisnika. Kako će u kom pravcu će ići, o tom se još priča, razgovara, brižljivo se vaga, jer tu odluke, kad ih jednom donesete, one vas vezuju narednih nekoliko godina. Eto. Znači, gradonačelnik posebno insistira, pre svega kao doktor, da se ta stvar pomeri sa mrtve tačke, jesmo bili, možda je to jedini minus bio, ali moramo shvatiti da je grad Valjevo koji ima najbolju vodu u Srbiji. Mi pijemo najzdraviju i najkvalitetniju vodu. To treba iskoristiti. I koristimo i ostavit ćemo i stari vodozahvat u funkciji, to je izvorište, tako da Valjevo je među retkim gradovima koji nikada nema problema, niti će imati u letnjim mesecima, a sa ovim sistemom mi treba negdje oko 250.000 ljudi da snabdevamo za pijeću vodu. Znači, taj sistem trebao da reši vodosnabdevanje nekoliko opština i gradova. Tako je. Ja vam se zahvaljujem na razgovoru, mislim da smo dosta tema dotakli. I ja se zahvaljujem na pozivu, pa se nadam da ćemo sarađivati. Prijetno. Dragi gledalci, to bi bilo sve.